tri autobusa dnevno mladih napuste Srbiju. To je strašno, to je katastrofa, gdje će svi ti ljudi, znaš. Ja sam bio u fazonu, pa nek idu. Jedan autobus će se vrati sutra, jedan preko sutra, jedan nikada. Ali to je okej. Okay. Neki treći autobus će da dođe iz neke treće zemlje kod nas i stvarno se to dešava. Dobar dan i dobrodošli u Tačka povratka podcast. Prostor u okviru kojeg pričamo priče naših uspešnih povratnika i povratnica, iskustva naših cirkularnih migranata i talenata iz Srbije i inostranstva. Pedrine, dobrodošao. Mnogo mi je drago što za početak imam priliku da zaposedam tvoje vreme sad dok si ovde i da pričamo malo o tvom povratničkom, odnosno cirkularnom migratskom putu, stvarima na kojima radiš, ljudima koji te inspirišu, ali možda i da od ovih nekih biznis priča predstavimo malo i drugačiju neku ljudsku stranu onoga što je tvoj neki put tamo i nazad. Jako me raduje što smo uspeli danas da se organizujemo pre početka tvog radnog ludila i nadam se ispričamo jednu malo drugačiju stranu tvog života i puta. Hvala ti što si odvojio vreme i što si pristao da budeš deo Tačka povratka podcasta. Velika je čast, hvala tebi što si me pozvao i hvala ti što radiš ovako bitne stvari. Mi smo se spojili preko maila, tako što nam je Tihomir rekao, čekaj, moram da te spojim sad, Uroše, ovaj čovjek razmišlja o povratku iz Kanade, ovo su pitanja koje ima, jel možda pomogneš? I, tako počinje. Tako počinje, ali je zapravo, doćemo i do tog trenutka, ali da bismo došli do tog trenutka, moramo zapravo se vratiti malo dalje u prošlost. Kad ti zapravo prvi put negde pakuješ svoje kofere i shvataš da postaješ migrant. Da. Kako ono, kad se vratiš u prošlost, kako izgleda taj prvi put? Pa taj prvi put izgleda tako što sam ja druga godina faksa. Uh-huh. I ja sam tu već negde skapirao da mi treba neko veće, opširnije iskustvo od fakulteta. Pogotovo što kao pričam o nekom preduzetništvu teorijski. Jasno. A preduzetništvo se jako može učiti, ali praktično. Jasno. I tu negde otprilike, to je znači pričamo 2012-13. A ja zapravo odlazim u Austriju, dobijam priliku da radim za jednu veliku studentsku organizaciju i oni me zapravo zovu da budem potpredsednik, ajde da kažemo na nacionalnom nivou, prodaje neke, ajde da kažemo na naš prevod bi bio prodaja i nabavka bi bio otprilike neki prevod. I sad jedan klinac od tada 22 godine dobija priliku da radi sa guvernerom Narodne banke Austrije, sa GM-om Cisco sistema i tako nekih ogromnih kompanija, Samsunga i šta znam, i da vodi stotinak ljudi iz Austrije, ali prevashodno takođe migranata, studenata sa svih strana. I to je, da kažem, neko iskustvo koje ja prosto nisam mogao da odbijem. Uh-huh. Sa druge strane moram da priznam da sam se susretao sa nekim stvarima koje su ono kao bukvalno a kako ću ja sada da se snađem u tom gradu, znaš? Kako ću ja sada da dolazim do tih kompanija, znaš? Kako ću uopšte da razgovaram sa njima? Ipak su to ljudi na zaista ozbiljnim pozicijama. Ko sam ja uopšte? Tako su to bila neka prva, da kažem, inicijalna pitanja sa kojima sam se ja tada susretao i otprilike ostavio sam neki ceo svoj život do tada iza sebe, ono, kao neko koji je odrastao u malom mestu, koji je došao u Novi Sad na studije, koji je tamo napravio neki krug ljudi, eto kažem, zovu divljinu da neka prilika koju prosto ne možeš da odbiješ. I tako počinje sve. Pakuješ kofere? Da. Kakva je podrška ono, tvog nekog malog ekosistema odavde? Su ljudi u fazonu luci što ideš? Ili su u fazonu strava beži odavde? Ili je neka treća priča? Pa ja mislim da je bio miks, u zavisnosti kako se ko tada osjećao, tako su ljudi i bojali svoje neke savete. Uh-huh. Međutim, meni nekako nikada nije bila dilema da li otići ili ostati iz jednog razloga. A to je da smo mi pre svega globalni građani, pre nego što smo određena nacija. Pre svega smo ljudi na kraju krajeva na ovoj zemlji. I prosto je suludo da ne odemo, da ne istražimo. Jasne. Jer u tom nekom odlasku i u tom nekom istraživanju ti faktički spoznaješ sebe, spoznaješ svoje poreklo i siguran sam da i ti možeš da se poistovetiš sa tim, mnogo više ceniš i poštuješ ono odakle si. Jasne. I mislim da je to suština. I baš se sjećam tog nekog, zapravo sjećam se tog nekog osjećaja tih godina
digital se pojavio, ljudi su počeli više da zarađuju. I bukvalno su bile rečenice na konferencijama, 3 autobusa dnevno mladih napuste Srbiju. To je strašno, to je katastrofa, gde će svi ti ljudi, znaš. A ja sam bio u fazonu, pa nek idu. Da. Jedan autobus će se vrati sutra, jedan preko sutra, jedan nikada. Ali to je okej. Okay. A neki treći autobus će da dođe iz neke treće zemlje kod nas i stvarno se to dešava. A, mislim da su to sve neke delikatne teme, možda pogotovo kada uzmemo kontekst makroekonomije i vremena o kom govorimo, ali mislim da na nekom načelnom nivou je značajno da se ljudi kreću, da upoznaju i da imaju neki suživot sa drugima. Ok, znači pakuješ kofere, druga godina fakulteta, odlaziš u Austriju, na koliko dugo? Pa to je na kraju ispalo neke 2 godine u nekom tom pripremnom periodu, otprilike ono kako smo mi to zvali neki mandat, to je trajalo neki godinu dana i onda ide taj neki tranzicioni period za nove ljude i otprilike pa neki skoro 2 godine je to bilo da ja završavam faks, radim u Austriji i putujem po cijeloj Evropi i bavim se tim mojim poslom. Šta, kako izgleda tvoj život u Austriji tada? Mislim, neko ima osjećaj da... ovo je zemlja u kojoj mislim da bih mogao dalje da se ostvarujem, ili si neko bio u fazonu, meni možda ovo nije dovoljno? Pa sad mi je palo na pamet zapravo nešto interesantno. Ako je neko čitao Teslu, Moji izumi, i ako je neko čitao Pupina, Spašnjak od naučenjaka, onda možda se poistoveti sa tim osjećajem centralne Evrope, odnosno želje za odlaskom za Severnu Ameriku. Evropa kao kontinent i uopšte, aj pričamo o toj kontinentalnoj Evropi, je fenomenalno mesto za porodicu, za upoznavanje različitih kultura i nekako spoj tog starog i novog sveta na neki način. Međutim, nekako mi smo ovde bili dosta dugo izloženi, primovani zapadnom, odnosno američkom kulturom i poslovnom kulturom, pre svega i kulturom inovacija, i prosto je tu neka želja postojala da se ja zapravo oprobam na tom tržištu, jer meni je recimo sa 22-23 godine da te neko zove ekspertom u nečemu, prosto mi je, jednostavno mi to nije bilo jasno kako. I onda samim tim, znači, to iskustvo, to razmišljanje zapravo i boja moj ostanak u Beču, gde je meni naravno zanimljivo, gde je meni super, dobio sam taj exposure, odnosno pristup tom nekom multikulturalnom sistemu. Međutim, moj cilj je i dalje Severna Amerika i nekako ja ni ne pokušavam da ostanem. Šta se dešava dalje? Vodimo se. Da. Šta se dešava dalje? Dešava se to... zapravo, čitavo to neko iskustvo moje je ono uvek opcija B. Ja nekako uvek gledam šta je opcija B. nije ni opportunity, ni trošak, nego više šta je to nešto što nije na stolu. I recimo, s krajem tog mog iskustva u toj organizaciji, ja zapravo dobijam ponudu da radim u Raiffeisen u Beču i da vodim njihovu startup priču. Ja sam sad kao, kako ja da vodim ono, tek startup priču i da razgovaram sa nekim VC-ima, kad ja to nikad nisam radio. Ja nikad nisam bio startup. Kako ja sad da konsultujem druge startupe, kako nešto treba da rade. Da, kako ja da dajem savete u oblasti koju nisam lično proživao. Tako je. I to sad nije nužno uvek tačno. Znači, ja moram tu da se ogradim. Postoje ljudi koji to zaista mogu dobro da rade i mogu da ukažu na neke stvari, međutim, ja prosto tako nisam video i izabrao sam neki teži put, da kažem. Ja se vraćam za Srbiju, vraćam se za BG i u fazonu sam, ok, ništa, krećemo sad iz početka. I interesantno je, sve velike firme su u fazonu, wow, čovek koji je radio preko, priča dobro engleski i tako dalje, i tako dalje. Nude mi posao i u fazonu su da me angažuju. Međutim, ja opet kažem... hoću, znaš, video sam taj neki preduzetnički crvi u meni uvek postojao, e to je recimo enigma, to ne znam odakle je došlo, pošto u mom okruženju niko nije bio preduzetnik, da tako kažem, jel? Međutim, mene je to nekako osvojilo i hteo sam da probam nešto i naravno šta ćeš da probaš prvo, kao neko koji ima 23 godine, nema neki kapital iza sebe, krećeš outsourcing. Tako da smo se bavili servisnim delom softvera. Drugim rečima, proizvodili softver za druge i bili smo neka mala firma, nas četvoro. Faktički, mi smo pronalazili klijenta u inostranstvu i tražili provajdere u Srbiji koji to mogu da isporuči. Mi smo kao bili neki ljudi u sredini.
vrlo brzo smo se spojili sa jednom kompanijom, niškom kompanijom, i to je onda nastala, da kažemo, neka veća outsourcing priča. Međutim, par godina posle mi i dalje proizvodimo za druge. Jasno. Ne stvaraš svoje. I recimo tu sam ja negde rekao, sad je dosta, znači ako ovo sad nastavim, ići će u nedogled, nikada neću zapravo da radim to što ja želim, i na kraju krajeva neću ni doći do te Severne Amerike. I to je nekada moment kada ja odlučujem da krenem sam nešto malo da radim consulting, zapravo u nekoj fazi istraživanja za taj moj proizvod i plasman na američko tržište. Tako da eto, to je neka celina. Kako izgleda tvoj lični život tada? Znači, ti si u Beogradu, radiš sa kompanijom iz Niša, imaš klijente koji su u inostranstvu. Kako sebe pozicioniraš? Pa zapravo voleo bih, postoji tu još jedan korak. Ajde. Da, postoji tu još jedan interesantan korak. Pre nego što se to sve desilo, znači sad, ajde da obojamo priču. Ja sam tu neki tip koji mlad, uvek u odelu, putuje po Evropi, obilazi najveće klijente i ima priliku da to nastavi da radi. I sad kaže, svemu tome ne, vraća se za Srbiju, sa mikro ušteđevinama, kreće u neku drugu priču i ne može da priušti život u Beogradu. To je isto interesantan deo priče. Mm. I ti sada imaš tipa koji na kratko se vraća u neki svoj rodni kraj, u malo mesto, i putuje 100 km vozom 3 sata. I to je sad u stvari vrlo zanimljivo. Meni to ni sekunde ne smeta, jer ja znam koji je put, koja je vizija i šta ja radim. Međutim, ljudi oko mene ne mogu da veruju, jer svi idu nekim linearnim putem. Sve onako stepenik po stepenik po stepenik po stepenik. Međutim, ja lift gore, pa dole, pa vamo, pa tamo. I onda je to ljudima prosto nejasno i pitaju se šta s tobom nije u redu. Bio si u Beču, nisi ostao. Imao si svaku priliku da ostaneš. Zašto nisi ostao, ne mogu da verujem, i tako dalje. A ti putuješ vozom 3 sata, 100 km, kao što... Gde grešiš? Međutim, meni je voz bio super. Ja pročitam knjigu, odradim sve mailove, pripremim sebi posao, i ja sam već oko 8 u kancelariji. Dakle, već oko negde 5 sam ja krenuo na put, oko 8 sam u kancelariji i ja sam super produktivan. I tako je to sve krenulo. Znam da su neki, često su tada ljudi govorili, ti si nenormalno uporan, kao ja nisam vidio upornijeg čoveka od tebe. I to je, ja mislim da je to bitno, voleo bih da ljudi čuju, redko kad je prava linija. I jako je bitno kako vi sebi objašnjavate te neke pojmove i stvari, znači koju sebi priču pričate, a koju priču pričate drugima, jel? I to su neki monolozi koje je jako bitno zapisati, rastumačiti, biti ih svestan. Mm. Onda dolazi život u Beogradu, i to je još uvek taj neki, izlazi se puno, radi se puno. Sve ono što nosi život 20 i nešto godišnjaka u Beogradu. Tako je. Međutim, kažem, Beograd tih dana je vrlo interesantno mesto, jako puno IT kompanija se otvara, jako puno prilika, stvaraju se različite organizacije koje podržavaju taj ekosistem. I prosto, mi smo se uvek zezali, od četvrtka do nedelje ti možeš vazduh da isečeš u Beogradu i da kažeš, evo ga, jedan paket uzbuđenja, aktivnosti i svega. Ovo je mnogo, mnogo interesantnije nego u Beču, recimo, sa jednu mladu osobu, zaista tih dana. Ali da, kažem, tu se nekako završavala ta priča rada za druge klijente i prosto bilo je vreme da se ide dalje. Da li je postojalo nešto sad u Beogradu ili u srpskoj startup zajednici što je tebi dalo neki boost za dalje? U smislu, da li je postojalo nešto lokalno tada što ti reklo, aha, možda bi ja ovo zaista stvarno mogu da radim negde u inostranstvu? Da. Pa dobro, znači ja sam to već negde osetio, i već tada smo imali jako puno poziva sa klijentima online i i već smo tada imali taj neki osjećaj, putovalo se dosta i prosto imao si osjećaj da si deo svetske priče, da nisi deo... Da nisi vezan za lokalno tržište. Vezan za lokalno tržište. Međutim, meni je i tada bilo jasno, iskreno, da je bitno razumeti to tržište. Jedna stvar je govoriti istim jezikom, a druga stvar je
zaista govoriti drugim jezikom i razumeti kako ti ljudi, ono, ja uvijek to citiram, odlaze ujutro do Starbucksa i uvijek imaju isto iskustvo. I, kako dišu i kako uzdišu. Kako dišu i kako uzdišu i koje su to fraze koje koriste. Jednostavno ne možeš da budeš deo toga ako bar nekoliko mjeseci nisi proveo tamo. I to zapravo ne mora čovjek da se relocira da bi to osjetio. Imamo direktan let Beograd-New York i trebali bi da imamo i Vegas-Toronto, to isto treba da se desi jednog dana, tako da zaista je lako cirkulisati, kako ti kažeš, i osjetiti tu kulturu i posle se vratiti u neki svoj neku svoju zajednicu i doneti neko novo iskustvo. Kad razmišljaš o tome da spakuješ kofer i kreneš u osvajanje Severne Amerike? Pa eto, znači 2,5 godine negde nakon što je se desio taj merger, odnosno spajanje dve kompanije, kompanija je bila stabilna, mi smo porasli i ja tada odlučim, ok, sad je vreme za neku novu misiju. I jedan od mojih prethodnih klijenata, on je zapravo naš čovjek u Kanadi, proizvod na kom sam ja radio bio je u fazonu, treba mi neko da ovo vodi, ja zaista ne mogu, imam neki drugi softver, i jel bi ti to hteo? Ja kao, pa da. I on kao, super, onda je to rešeno. Ja rekao, pa da, ali kao, ja bih volio da budem tamo, znaš, među klijentima i da tamo širimo priču. Na što je on bio kao, da, super, može. I odlazio mi na poziv sa advokatom da regulišemo papire, ali da uopšte krenemo u taj proces. I sećam se, gde sam ja sedeo, sećam se tačno gde je bio, advokat je negde iz Kalifornije i u fazonu kao, pa mi možemo da probamo, to će koštati nekih 15 do 20.000, ali kao ne vidim na osnovu čega. Na osnovu čega mi možemo tebe da dovedemo. I sad to, ajde, neko će, možemo da uđemo u detalje toga, nekom to zvuči možda iracionalno, ali zaista je bilo kompleksno. A na osnovu čega neka nova kompanija baš vidi mene da ja mogu tu da dođem da pomognem, a ne neko lokalan. I recimo, tu je interesantna stvar, znači ja tada imam neki 26 godina, i ja se setim te moje organizacije koja između ostalog radi i prakse. To je bukvalno, ja ne mogu tebi da opišem, to je bukvalno bio split second. Ono, kako smo zatvorili laptop, tako moj mozak, to odnosno jedan glas, kaže, ja, nemoguće, znaš, ono, kao nikad nećemo otići sa ovu Ameriku. A drugi glas kaže, čekaj, imam rešenje. I tako ja istimam tu organizaciju. Ja faktički odlazim na praksu. Mi napravimo da to bude kao u opsegu neke prakse, razmene potpuno, potpuno jedan ispravan put koji tom, recimo, advokatu nije uopšte bio poznat. Malo ja znam da me godinu dana na toj praksi dovodi do kanadskog green carda, to je ljudima možda poznatije nego taj permanent residency, i malo ko će znati da me to posle stavlja na put do državljanstva i na kraju krajeva neke diversifikacije našeg pravnog postojanja na ovoj zemlji. Ali, eto, to je faktički... To je faktički, ajde, kako se to nekako desilo i sve se desilo preko noći, otprilike. Da. Kad ste vi otišli u Ameriku? Pa ja sam prvo otišao sam, to je bilo to je bio neki mart 2017. Uh-huh. I onako bilo je, znači mart 2017. u Kanadi još nije kao Beograd, znači uh-huh. Kratki rukavi i to i dalje hladno. I recimo, onako baš je bio šok, jer recimo ja kada sam otišao tamo sam, bukvalno sam otišao sam, svi ljudi koji su tamo bili, koje sam znao, su se vratili za Srbiju ili su otišli negde na godišnji i tako dalje, tako da sam ja bukvalno sve radio solo tih prvih par meseci. To je bila onako posebna avantura. Da li si imao osjećaj tamo da je postojala neka zajednica, odnosno da ti kao da kažem taj neki safety net u Kanadi bio malo drugačiji u odnosu na možda neko drugo mesto koje bi otišao? Ili kako bi poredio to sa Bečom? Pa, prvo, ja mislim da je umno geografski je zapravo velika razlika. Ti recimo u Beču, realno, 5 sati, ti si ono 6, ajde, kaže ga, ti si u Beogradu. Ovde je to isto tako, ali put malo duži i drugačije, tako da mozak u startu to percipira drugačije. A zapravo, sada se tako osjećam i rekao bih drugima da je to sve zaista, distance su užasno male i lako ih je prevaliti. Tako da to je bio prvi neki osjećaj. Druga stvar, da li je postala neka naša zajednica? Pa možda i postojala, ali ja negde nisam dolazio do nje.
što nas je dovelo do pokretanja srpskih preduzetnika u Torontu. Uh-huh. Znači, naš drugar Saša Kovačević, Tihomir Bajić i ja smo osnivači srpskih preduzetnika u Torontu. I otprilike tada se javlja ta neka potreba za, uh-huh. za spajanjem naših ljudi koji su ili tehničkog backgrounda ili na kraju krajeva koji su preduzetništvo koji stvaraju neku dodatnu vrednost. To je isto negde nastalo tada, otprilike možda već sledeće godine, ja mislim 2018. smo se mi okupili i organizovali prvi događaj. Ali eto, da, došao sam tamo i apsolutno nisam dolazio u dodir sa našom zajednicom i moram da budem iskren, nisam nešto sad ni preterano naginjao da se isključivo okružim našim ljudima ili bilo kojom nacijom. Više sam gledao da ljudi koji su u tom mojoj liniji posla, da se sa njima okružim i da nekako uplivam u tu kanadsku zajednicu. Ja sad tu moram da istaknem jednu bitnu razliku. U Kanadi su svi došli od negde. Uh-huh. I to u stvari olakšava posao, jer ti svi su gostoprimljivi i imaš nekako možda osjećaj, moram da istaknem, pogotovo pre 2020. Imao si osjećaj zaista kao kada dođeš u Srbiju, svi su welcoming i svi su vrlo vrlo bazrivi, vrlo su spremni da ti pokažu gde si to došao i da ti pokažu svoj kraj i tako dalje. To je bio neki osjećaj zaista tamo. Kažem, do COVID-a, tu se dosta stvari promenilo i mislim da na netu ljudi mogu svakakve primere da čuju te promene. Kad shvataš da je Kanada možda mesto u kojem treba da sad, u stvari, ajde, neko to gledamo i sa lične i sa poslovne strane, kad si ti negde shvatio da to tržište zapravo za tebe je sada neki novi izazov kojem zaista treba da se posvetiš, u smislu da nekako aha, sad ima smisla da ostajem u Kanadi i da. Ima smisla da dalje nešto razvijamo odavde. Pa moram da kažem da je to sve bilo od slučaja do slučaja. U kom smislu? Ti imaš neki dugoročni plan šta želiš da ostvariš, međutim, ja se sve vreme krećem među startupima i recimo za taj prvi startup koji je na kraju propao i to je recimo vrlo interesantna priča kako sam se i ja na neki način ljudi oko mene izborili sa tim nekim izazovima, pogotovo na stranom tlu, ali recimo nisam, kažem, nije tu bio neki sad dugoročni plan ostanka u Kanadi, pogotovo što sam ja uvek cirkulisao, baš ono što i ti voliš često da ističeš da se okružaš takvim ljudima. Generalno, ja sam često dolazio za Srbiju i nikada se ja nisam otuđio u tom smislu, ni od kulture, ni od ljudi i tako dalje, ni od jezika. I pogotovo što ja kažem, stvarno mi problem da stvaram nova prijateljstva, ali nekako uvek sam više vrednovao dužinu kvalitetnih odnosa nego količinu. I na kraju je to i dokazano da je to glavni recept za sreću. Jasno. Jedan Harvard studij. Ali tako da sam ja često dolazio i da kažem, provodio više vremena, neka 2-3 mjeseca kada dođem, proveo bih ovde u Srbiji. Međutim, ono što čim sam se tamo povezao jeste upravo to neko preduzetništvo i upravo taj neki američki način razmišljanja o preduzetništvu. Jer to je ono o čemu čitaš, to je ono što slušaš. Ali generalno u kontinentalnoj Evropi zajednice nisu jednostavno spremne za to, jer postoje neke mnogo druge stvari koje ti odlače pažnju i koje su isto tako lepi, sastavni deo života. Tako da ja sada zapravo dobijam priliku u Kanadi da se samo bavim tim mišićem, da razvijam taj preduzetnički mišić i to je ono što je zapravo izuzetno atraktivno. A pritom u Kanadi si, blizu si US-u, Americi, jel? I vrlo je lako da ideš back and forth. A Kanada sa druge strane je znatno pitomija i znatno bliža toj Evropi i tako dalje i tako dalje. I to je onda ta neka, da kažemo, privlačnost koja je tada postojala. Dobro, znači prvi startup nije bio uspešan. Da. Šta ti je bilo iskustvo toga? Odnosno, da li si to gledao kao neki kao prvi veliki poraz ili neku prvu veliku životnu lekciju? Pa naravno, mislim, i jedno i drugo, i poraz i lekcija, ne bi mogao da nastavim da nije jedno i drugo. Mislim, to je bilo interesantno, jer ti si sada u situaciji, znači došao si negde na neko drugo mesto, dobio si poverenje da vodiš taj startup i da okupiš ljude i tako dalje. I tu sam zapravo naučio jednu prvu lekciju preduzetništva, a to je da
nikada ne razvijamo proizvode bez da dobijamo direktan feedback sa tržišta brzo, odmah, čim pre. Moji partnerija i ja indirektno, pa posle i direktno, smo razvijali taj proizvod, pa ja mislim sigurno neke dve i po godine. Uloženo je preko $300,000 u taj startup, da bismo posle skapirali da ga niko ne želi. On je savršen, on ima sve što treba da ima. Međutim, tržište ga ne prihvata. I to je sad jedan ono bolan moment gde, što kaže Mike Tyson, svi imaju plan dok ih ne nokautira, dok ih ne udari neko pesnicom u lice. I to je prilike taj moment gde ti ideš po Torontu i kod investitora i svi ti dele neke super savete, ali niko nije spreman da dalje investira u tu ideju sa pravom. U isto vreme, neki klinci tamo iz Toronta, programeri koji su otišli u Kaliforniju da rade neke prakse, vraćaju se za Kanadu i bave se istim problemom kao i mi, jer su naleteli na problem da ne mogu da reše, recimo konkretno da stave zimske gume na sve automobile, jer su svuda gužve, a Božić je, a zima je, a sneg je. I oni odluče da naprave startup pomoću Google reklama, Google spreadsheeta i Google forme, i da prosto prikupe demand, odnosno potragu za tim proizvodom i tek posle tamo da prave proizvode. Tako je to bila jedna prva lekcija, jedan prvi knockout koji sam ja jako primio k srcu jer sam bio i osjećao se odgovornim za taj startup. Ali nije samo to. Znači ja sada ponovo dolazim u situaciju da idem korak dva nazad, da finansijski nisam stabilan, i ponovo se vraćam za Srbiju. Međutim, sad je samo jedna mala dodatna razlika, što bi Amerikanci rekli, kada pada, onda pljušte i kiše, jel? Imam neku strašnu bol u leđima i to se prenosi dalje na kuk, na nogu. Ja sad nije mi uopšte jasno o čemu je tu reč, ni šta se tu dešava, ni zašto je to tako. Ceo život sam sportista, kao. I po povratku u Srbiju kažem drugar, ajde ti to bolje proveri. Ja kao, okej, ajde, odem da proverim. Nekoliko sati posle, jedno 5-6 MRI skenova su oni meni, odnosno magnetnu rezonancu skenova su mi uradili, da bi skontali da imam neki tumor. I sad interesantan je taj neki mentalni sklop osobe u tom trenutku. Svi oko tebe paniče. Da, svima je to kraj. Svima je to kraj, a ti si kao u fazonu, okej, novi ključni projekat koji moram da rešim. I naravno nije ti sve jedno, međutim ti zaista sve svoje resurse deployaš na taj problem i sad se baviš tim i to je sad glavna stvar. I kažeš, recimo, šta je meni tu pomoglo, ja uvek kažem, ajde, smiri se, ima ljudi kojima je mnogo, mnogo gore, ajmo, šta je prvi sledeći korak? Jer znaš da jednostavno, ako se ti ne podigneš, niko neće zaista da te podigne. I to je taj neki, ajde kažemo, ta neka skripta po kojoj ja radim stvari. Ono što sam malo pre rekao, znači nikada opcija A, uvek ajde vidimo šta su druge opcije. Onda rapidno donošenje odluke. Druga stvar, kada naletiš na neki problem, ako isprioritizuješ ga na nekoj listi prioriteta i ponašaš se u skladu sa tim. Nema ono kukanje, zašto baš sad ja? I ako postoji možda sat vremena, pola sata i ideš dalje. Tako da... To je baš pravi preduzetnički mindset. Pa jeste, da. To je taj mišić koji zapravo negde može da se primeni na neke druge stvari u životu gde ti, ovo je sad problem, daj da ga ubacimo u algoritam i da vidim na koji način sad ovo može da se reši sa resursima koje imam na raspolaganju. Tako je. A ne, ima tu, znaš šta je interesantno, recimo baš sam gledao neki stari klip Jerry Seinfelda, da sad ne prepričavam ceo storyline, ali bottom, naravučenije je da, je li ima nešto pametnije što imaš da radiš sad? Jel bi negde na nekom drugom mjestu bio? I to ono, ako ima, i ako bih hteo, onda da, nisi dobro izabrao i to je okej, super, onda prati taj osjećaj, suprotno nemoj kukati, ono, bavi se time što je sad pred tobom. I jako, jako duga priča, nisam, nesebično sam je delio baš da bi neki drugi možda pronašli inspiraciju, pa može da se nađe negde na webu, ali faktički
ja sad, ok, startup propao, ajde kao, možda živiš od nečega. Umeđu vremenu ja dobijem jako visoku preporuku za direktorsku poziciju Adriatic regije u Google u Dublinu i odlazim na intervju. Došao sam već do finala i tu smo sad jedan mnogo iskusniji tip iz Hrvatske i ja. Pričamo i dalje, znači imam 27 godina i nešto iskustva. I ništa, super idu ti intervjui, međutim posle to na kraju nisam prošao i to je recimo bilo super. Ja izuzetno sam zahvalan tim HR-ovima, odnosno rekruterima iz Google-a, jer su oni prosto prepoznali da se ja ne bi uklopio u veliki sistem, što verovatno jeste tačno u tom trenutku, a i sada. I u povratku nazad, zašto pričam tu priču, u povratku nazad iza mene sedi moj lekar. To je ono, koje su šanse? I on gleda u meni, ja kao doktore, i on kao, Vedrano, šta radite vi ovde, pobogu, razumiješ, kao, se ono, treba da vas operišemo, treba da, znaš, kao, šta vi radite, da. I tako, to je bio onako jedan interesantan moment, ali isto tako moment gde sam ja shvatio da su i doktori ljudi i pogrešivi, i napravio sam svoj neki startup lekara, sa kojima sam posle vrlo brzo skapirao da ja zapravo mogu sa tim da živim do nekog narednog perioda, da mogu da prolongiram bilo kakav zahvat i da zapravo sa popravljanjem životnog stila ja zapravo mogu sebi da pomognem i imam solidnu šansu da si pomognem. I to se i desi. Ja kompletno prilagodim svoj životni stil, donesem odluku da ne idem ni na jednu operaciju, ni na kompleksniju, ni na manje kompleksnu, a sticajem nekih čudnih okolnosti, kada poznajete širok krug ljudi, kada oni nesebično dele, saznate razne informacije, između ostalog da nikome to nešto nije pomogla, hiruški zahvat. I ja odlučujem sa tadašnjom mojom devojkom da se mi vratimo za Toronto. Imamo možda 1000-2000 dolara, dovoljno za dve nedelje stana u centru Toronta i kao, we'll make it happen, kao, skontat ćemo, naćemo način. I na Svetog Savu, slučajno ili ne, mi sledećemo u Toronto i posle toga nastavljamo dalje put preduzetništva, počinjemo neki drugi startup sa mojim nekim drugim co-founderima, odnosno suvlasnicima i suosnivačima, pardon, i dolazimo do onoga što se ajde naziva nekim uspehom u startupu, a to je izašli smo iz tog biznisa, uspešno prodali jednoj većoj firmi i zapravo dolazimo do onoga, što kaže, korak, 2-3 koraka napred, dugo očekivanih. Kako izgledao taj povratak nazad u Kanadu? Je li to sad bilo, ili si imao onaj osjećaj vraćam se na poznato, ili si imao osjećaj krećemo baš sve iz nule? Apsolutno, apsolutno ovo prvo. Znači, vraćaš se na poznato kao, znam ovu vežbu. Da, da. Ovo sam već radio. Da, ovo sam već radio. I ja se uvek šalim da, eto, mnogo je lakše kada radiš stvari u dvoje. To definitivno jeste tačno. Mi smo se zapravo, sadašnja moja supruga, odnosno tadašnja devojka, mi smo se zapravo i upoznali pred moj odlazak. I to je isto interesantna priča, gde ona u fazonu, ja, evo ga, ovaj priča, iće on za Ameriku, da, sigurno. 3 meseca posle ja pakujem kofere. Do toga da ma nema od ovoga ništa, do toga da ja kažem, ej, skontat ćemo, ja ako ostanem i ne ispunim tu svoju želju, poziv, da odem i da probam, verovatno ni mi nećemo opstati, ako odem i ispunim, siguran sam da ćemo pronaći način. I eto, pronašli smo način i zaista dobar deo tih stvari se ne bi ni desio da nije bilo nje. I zapravo tu počinje neko životno suvlasništvo, odnosno moj co-founder i partner, životni, gde zapravo guramo jedno drugo i rizici su značajno manji. Jasno. I neke stvari mnogo zabavnije raditi u dvoje. Kako izgleda Kanada tad kad ste vratili u Toronto? To je, pričamo, 2018. ili tako? Tako je. Da, pa i dalje je to jedno vrlo moderno društvo. Da, tad je bubble zapravo negde na vrhuncu. Jeste, tad je bubble, bravo, tad je na vrhuncu. Sve je moguće. Sve je moguće i ono što mislim da ljudi treba da shvate jeste da je to zemlja koja ozbiljan procenat svoje populacije prima svake godine. Ne bi sad da licitiram brojeve pošto dugo nisam gledao, ali ozbiljan procenat i svi prolaze kroz Toronto. Svima je Toronto, oni su to zvali melting pot, ili prva stanica. Prva stanica, da.
I vrlo zabavno mesto, zaista jako puno svirki, jako puno druženja, jako puno startupa. I na kraju krajeva tada kreću i Srpski preduzetnici klub, Toronto, i potpuno jedan drugi svet, ajde da kažemo. Mi smo tada, to moram da priznam, već smo zakoračili ono u COVID, već smo u 2020, ali mi smo tada ono, prodajemo našu firmu, uspešni smo, i potpuno je neki, ajde da kažemo, drugi osjećaj. Dobro, sad prodaš firmu, da. Imaš taj jedan uspešan exit, odnosno da. Neko kao napravio si taj jedan, tu jedan uspešan look, jednu cilinu. I sada imaš nešto novca, imaš, ajde da kažem, ono priliku da sad nešto cool i super radiš. Da. Šta je to sledeće? Kako sad zapravo dolaziš do toga, sad ću se vratiti u neki korporativni posao gde radim za neku super platu i imam neku lepu ušteđevinu. Da. Do toga sad ću ja otpeti od nule da krenem neke stvari. Da. Tu ima toliko puno interesantnih priča da se raspakuju, koje su možda korisne ljudima. Naprimer, sve se to dešava i kreće nešto što zovemo COVID-om, jel da? Znači, to su te neke godine. Da, COVID je baš bio onako reset za ceo svet. Da, baš reset za ceo svet. I između ostalog, iza nas. Mi smo taman prodali firmu, taman je tu nešto novo krenulo, zadržali smo ceo tim u Srbiji, je ostao, niko nije dobio otkaz, nova firma je čak on odlučila da otvara ofis dalje, da širi ofis u Srbiji. I sve to tako bajkovito, međutim, ti si sad u momentu gde si daleko, opet kažem figurativno daleko, pogotovo kada se granice zatvore još dalje. Doslovce mi nismo mogli da napustimo Kanadu neko vreme, a posle ljudi koji nisu bili vakcinisani nisu mogli da napuste zemlju. To je jako bitno da se podcrta i neki savršen sistem je krenuo malo i da puca. Jasno. Da. Zapravo nije postojao algoritam za tu vrstu izmenjenih okolnosti. Tako je. Jer mi smo navikli da let ti je dostupan na nivou klika sad za sad. Tako ja je. Treba sutra budem u Srbiji, ja mogu večeras da uhutim. Postoji tako sigurno neka konekcija da ja za 24 sata tako budem nazad u Beogradu. Tako ako je ono, postoji emergency, znam da imam dovoljno novca da to mogu da uradim u bilo kom trenutku. I ja mislim da ta vrsta dostupnosti stvari... Bravo. Tebe stavlja u trenutak da ne postoji više panic mode. Ja se sećam taj moment, je samo mala digresija, da. Kad u Beogradu, to zatvaraju se granice, sve, i u fazonu, nemam hrane u frižider, odnosno zamrzivaču za kao sledeće dve nedelje, da, kao da. Kupujem sveže stalno, naručujem preko aplikacije, tako stvari mi stižu, mislim, tako. To je moment u kojem ti sad moraš ponovo se vratiš u taj mentalitet, kako je ono, šta je survival mode, kako ti to preživljavaš. Ja mislim da kod nas samo taj moment da mi mnogo lakše se vraćamo u to, jer smo preživjeli razne neke situacije kada smo morali jer da smo budemo... nedavno izašli iz tog moda, da. Da. Ali kao kad možeš da se vratiš, da. Ja sam neko bio u fazonu, ok, jedan dan mi treba da se setujem, da. I ja sam posle toga bio u fazonu, aha, cool, dobro, ok, sad znam što treba da radim. Jasno. Ono. WC papir nije prioritet, istuširat ću se, u redu je, kao ali kao to, znaš ono, bazični lekovi, napuniš zamrzivač i pućiš ono kako je bit će hrana. Završio sam, ja sam im završio. Da. Pa kako to izgleda, kako to izgledalo u Torontu? Pa evo kako izgledalo u Torontu, mi smo bili u centru grada, gde ono, imaš bazen, teretanu, ono, sve u sklopu zgrade, traku za trčanje, ono kao neku koja je fizičku, jel, traku za trčanje. I ti sad kao ono, na jednom ne možeš ništa da koristiš i plaćaš neke ono nenormalne sume za ništa. I u tom trenutku mi zapravo odlučujemo da kupimo kuću, imanje, da kažemo u Otavi, u glavnom gradu. I jer kao ovde ćemo, otprilike za istu lovu, ovde kupujemo dvosoban stan, ovde kupujemo ono, kuću koju nismo ni zamišljali da bi ikada mogli da imamo. I kao super, i nama COVID prestaje, sa jedne strane. Sa druge strane, ti sada ne možeš da dođeš u Srbiju za 24 sata, a tamo negde imaš roditelje, imaš porodicu, da. Koji su, ono, hvala Bogu, još uvek tu sa nama, i kao sve ono kao za šta radiš i pokušavaš da proširiš priču, da osiguraš, da budeš ta neka podrška, ti sada to ništa ne možeš da radiš. I sve pada u vodu. Jedino što možeš je da pozoveš i da pitaš kako si. Da.
I to je zapravo ono što je najteže. To je ono što mislim da, da većina ljudi koji žive preko će se složiti, jeste što ti sada kada zapravo bi trebao da pomogneš i da budeš tu i tako dalje, ti nisi tu. I to je ono što te uvek i kopka negde iznutra kao da li da se vratim. Da li su na pravom mestu? Da li smo na pravom mestu, jer sad ću reći jednu brutalnu istinu, što je jedan moj drugar Rus iz Toronto rekao, onako jako brutalno, a to je, u Rusiji ljudi prosječno žive, ne znam, lupiću, 70 godina. Moji roditelji su 65. I kao, fuck. Kao. Da, da. A COVID je ono, znaš, kao. Da, koliko će ovo da traje? Da, da, koliko će ovo da traje i kao, to je nama bilo onako baš, baš katastrofalno, jer kao, izbaciti iz koloseka i iz svih romantizacija situacije, naravno to je statistika, ali nonetheless kao i dalje ima svoju težinu. Tako da i naravno tu sada i politički kreću stvari da se komplikuju u Kanadi, jednostavno ljudi su mnogo više na ulicama, čak kod nas tada u glavnom gradu, jel, u Otavi su masovni protesti. I naravno da u masovnim protestima ima i naših ljudi koji su doterali svoje kamione, shvacili zastavu. I to je bilo simpatično za vidjeti. Sa druge strane, ništa drugo nije bilo simpatično. I bili su jako veliki pritisci na ljude i nekako Kanađani. To je u stvari bilo najzanimljivije posmatrati. Kanađani koji su uvek bili u fazonu hej, ali mi imamo besplatno zdravstvo, hej, ali naše banke su jedne od boljih banaka zaista u Severnoj Americi i naše pare su sigurne, hej, mi imamo slobodu kretanja i svaku zimu provodimo negde dole južno i sve je to tako super. Do toga ništa nije tako. I iskreno, baš to si ti rekao, kako je nama to bio šok, ali nije nam šok. Mislim, svakakve šokove je ovaj narod prošao i ti prosto navikneš se. Međutim, Kanađani nisu. I jednostavno fabrika društva, materijal od koga je on satkan, jednostavno je samo se rašio po tim nekim šavovima. I to je bilo znaš, kao, kako ti da se snađeš u tome kada lokalci ne umeju da se snađu i ne umeju da čitaju situaciju. Tako da to je i najduži period neki da mi nismo bili u Srbiji, tipa neki godinu i po dana, po tako prilike. I stvarno nam baš je bilo, nije bilo prijatno ni malo. Međutim, ja to kažem, nama je bilo prilično okej, jer je taj događaj došao. A i pitao si me kako se opet vratiš u taj neki preduzetnički mod. Pa ja sam tada skapirao, ok, sad imam nešto kapitala i šta ja zapravo želim da radim. Pa ja volim ovo čime se bavim i ja želim da razvijem dalje softver i da rešavam probleme kroz softver, pa onda možda i kroz neku drugu industriju. I ja tu kupujem neke male, ne mogu da kažem ni startupe, ali to su više neke, ja da kažemo, individualni preduzetnici koji su nešto razvili, neki proizvod do neke mere, nisu znali šta će dalje sa tim i ne vidi ni potencijala, ja sam video. I tako sam kupio nekoliko proizvoda, dakle pričamo sam početak COVID-a, ali primetio sam i nešto drugo. Nikada ja, meni je to sve bio neka vrsta hobija, međutim, u jednom trenutku ja zapravo kapiram da moj tim nije srećan. Iako imaju veće zarade, iako im neko čuva leđa u menadžmentu, sve to pokriveno, oni i dalje nezadovoljni, znaš. I sad ti odmotavaš to klupče i iskontaš jednu drugu istinu, a to je da i u preduzetničkom svetu i u svetu softvera i čime se mi bavimo, zapravo ti imaš neke tri vrste ljudi. Imaš one marince koji osvajaju ostrvo, to nisam ja rekao, to je rekao snimač LinkedIna, onda imaš vojsku koja ruši zidine i policiju koja čuva mir. I mi smo sad ušli u neku situaciju gde smo između vojske i policije, a mi smo u stvari marinci u tom nekom žargonskom rečniku. I ja kapiram kao, ma mi moramo da krenemo nešto drugo. Ti paralelno naravno imaš ceo tim u Srbiji i ljudi koji rade odavde i neko nikad nisi ispustio tu konekciju, što mislim zapravo jako bitno, jer ja mislim da gomila ljudi misli da kada se spakuješ i odeš u inostranstvo, ti si nekako prekinuo sve veze, a ti si zapravo sve vreme gradio vrlo uspešno jedan most koji funkcioniše na nivou, aha,
tržište ću da osvojim tako što ću da ga razumem i bit ću tamo, tako ali imam ljude na koji kulturološki i profesionalno mogu da se oslonim da će razvijati kvalitetom proizvodi da su ovde. Apsolutno, apsolutno. I sve što si rekao 100% i dodao bih na to čisto ljudi koji slušaju, znači nisu samo u pitanju ljudi koji razvijaju proizvod, nego sad pričamo i o suportu, i o prodaji, i o marketingu, jer naši ljudi zaista mogu da rade sve, i o financijama. A meni trenutno financije vodi momak iz Beograda, financijski menadžer, koji se bavi ne samo ovaj DOO-om, nego se bavi i INK-om kanadskim. Tako da je apsolutno sve moguće i to je zapravo negde moment gde želim ljudima da otvorim oči, ovaj, da osim tog kulturološkog momenta, osim tog momenta pronalaska klijenata i projekata i tako dalje, ti gotovo sve možeš operacije da radiš bilo gde, znaš, ne moraš da budeš tamo, možda budeš i u Srbiji. Kako pronalazite sledeće ostrovo koje treba da se osvoji? Kako pronalazimo sledeće ostrovo? Pa, seti se moje prve priče, znači, pravili smo nešto što nismo znali da iko želi. I, ovaj, a bili smo ubeđeni, jedan od suvlasnika je naš klijent i kako on to želi, mora da i drugi žele. Naravno, to se ispostavilo kao netačno i imali smo strmovit pad, a sa druge strane, ove proizvode koje sam ja sada kupio i nastavio dalje da razvijam, neke izmenio kompletno, neke malo, ja sam ih odmah izbacio na tržište. Pričamo o 30 dana turnaround, znači ja sam bukvalno ovaj, što pre njih stavio na tržište, da im tržište sudi. I prosto jedan od njih je zaživeo. I kada je istekao moj prvi ugovor u kompaniji, ja sam već nekih 6 meseci unapred njima najavio da ja neću ostati, da neću produžiti taj ugovor, da imaju dovoljno vremena da pronađu zamenu i u tih nekih, ajde kažem, xy meseci taj proizvod je onako hvatao maha. Moj posao je bio da razgovaram sa klijentima, ništa da ne razvijam, da ne ulažem nikakve pare, nego prosto da slušam, da gledam i onako povremeno nešto da popravljam i da menjam. I eto, jednostavno stvorila se kritična masa od nekih 1000 i nešto korisnika ovaj, koji su dalje prepričavali, ne samo korisnika koji su to koristili, nego koji su to platili i koristili. I zapravo mi je to dalo signal da je ovo prava sledeća stvar. Ovaj, neko vreme sam bio sam u tom poslu, onda polako su počeli ljudi da dolaze ovaj, sa kojima radim godinama. I ovaj, to je sada firma koja se zove Delta, koja je uspešno podijela investiciju i osvaja dalje. Novo ostrovo. Koja je prošle ili pretprošle godine bila jedna od zapravo najuspešnijih. Da, proglašena najboljim proizvodom na svetu, software as a service kategoriji. SaaS. Tako, da. SaaS. SaaS, ovaj, za najbolji proizvod na svetu i to je prvi proizvod iz Srbije koji je dobio tu titulu. Ja i možemo da kažemo, ti si glasao, bravo. Ovaj, pa ne, ja baš volim da kažem, ovaj, imali smo jako, jako veliku podršku naše zajednice ovaj, u Srbiji, ajde da kažemo u regionu, ali je našlo kao pola miliona ljudi da kaže, ej, ovo je super. I između ostalog, moram to da napomenem sad koliko će ljudi znati, suvlasnik, odnosno CTO HubSpota, jedna je od najvećih, da kažemo, CRM aplikacija ovaj, koje su, ajde da kažemo, sigurno ovom software za service jedna od verovatno top 5 najboljih kompanija, ovaj, čijek sam posle CTO slučajno sreo u Rimu, koji se setio tog launcha i bio fuzono, a vi ste ta i ta kompanija, znaš, tako da hoću kažem, zaista, a prevashodno je to urađeno iz Srbije, moram da kažem, prevashodno, tim je ovde, ja dolazim po pola godine, znam da budem ovde, tako da, ovaj, zaista to jeste nešto što smo vratili posle u zemlju i ja sam onako ponosno taj peharčić ovaj nosio tu po nekim konferencijama, da ljudi jednostavno vide da je to moguće i da je cool. Dobro, ali vi ste zapravo sve vreme, to ono što je možda zapravo zanimljivo i ljudi ne znaju, znaš, vi ste imali zapravo paralelni život ovde, uslovno rečeno. Pa, da. Vi ste nekako razvijali metodologiju, da, metodologiju po kojoj vi možete da dobijete najbolje od oba sveta. Da. I da budete suštinski ono što je definicija cirkularnog migranta. Da si ti vezan za više od jedne zemlje da. I da svoj život možeš da podeliš i razvijaš na taj način. Da. I šta se promenilo u prethodnih godinu ili godinu i po dana? Pa svašta i ništa. Svašta i ništa. Ovaj, mi smo i dalje na toj nekoj misiji da ovaj, ono, smanjimo spam i da
ono što je moja majka radila na blokčiću, zapisivala koga zna i ono nekom fizičkom rolodeksu hvatala beleške, da to sada možeš da uradiš na mobilnom uređaju, na ne znam, naočarama, na šta god da koristiš i da jednostavno imaš aktivan i proaktivan odnos sa ljudima do kojih ti je stalo i iz tvog profesionalnog života, jel? I to pokušamo da uradimo kako za individue, tako za timove. Tako da i dalje smo na tom putu. Supruga i ja smo sada već neko vreme u Srbiji i ostaćemo verovatno do kraja godine. Planiramo jednu malu cirkulaciju do Kalifornije. Iz prostog razloga što smatramo da to je mesto gde dobijamo neku inspiraciju i to je mesto gde na kraju dana invencija ovog sveta se dešava, pogotovo u softverskog sveta, i prosto bismo proveli neko vreme tamo da pokupimo neku inspiraciju. Znači, Kalifornija bi zapravo bilo mesto, da. Kada bi te pitao gde bi sad otišao na neko vreme da nađeš inspiraciju, Kalifornija bi bilo to mesto. Kalifornija bi bilo to mesto, sigurno. Kalifornija ima jako puno svojih problema, međutim i dalje izuzetno talentovani inženjeri i inovatori idu tamo. I to je ono makroekonomski, nije ovo tema, ali to je ono makroekonomski zašto mi kažemo i dalje ima jako puno izazova i sve više izazova na tom delu sveta, ali dogod mladi talentovani ljudi žele da odu tamo po neku inspiraciju, po inovaciju, invenciju, i dalje će taj prostor odašiljati tim plodovima rada tih ljudi, jel? I recimo, meni je to uvek interesantno, nekako, ja ne volim ovde puno da pričam i da idem po nekim konferencijama, podcastima, previše, uglavnom je to limitirano neka 2-3 giga godišnje, i uglavnom su to, retko su to ovako neke lične priče, kao što ću danas ostaviti ovde, ali više je to nekako tehnički, nešto novo što sam naučio. Jasne. I to mi je tako cool da donesem i prenesem. Evo, baš sad i u Beogradu i u Zagrebu sam govorio na tu neku temu, kako razvijati proizvod ni od čega. I prosto i ti naučiš nešto više o tome, a imamo će da vratim nešto zajednici. I to je uglavnom jedna tema godišnje i nešto novo što sam naučio, tako da. Ali ja mislim da, znaš, mi smo, kad smo krenuli sa podcastom, nama je ideja bila, uvek bila da podelimo životnu priču, jer smo shvatili kroz razgovor sa povratnicima ili ljudima koji razmišljaju o povratku, da algoritam za donošenje odluke je jako kompleksan. Tu uvek ima i jako mnogo emocije, i povezanosti, i zdravstveno stanje, ljubav, porodica, razmišljanje o budućnosti. Znači, imaš zapravo jako mnogo delova te odluke na koje mi kao društvo ne možemo da utičemo, koje su neki splet ličnih okolnosti. I ono što negde nedostaje je inspiracija. Znaš, biznis ljudi mogu da odvoje u zasebnu kategoriju. Da. Ti možeš da pričaš o startupu kao startupu, iskustvu kao iskustvu. Jako retko kada osoba dobije upliv u to šta je to značilo za porodični život, na koji način je to bio izazov za ljude oko tebe, kako te ekosistem podržao, gde si pao, gde nisi pao, gde si imao podršku, gde nisi imao podršku. A deo odluke zapravo nikada nije samo biznis, nego je uvek mnogo kompleksniji. Onda nama je zapravo ideja da malo spotlight stavimo na ove stvari koje su isto deo tog nekog životnog puta i donošenja odluke, ali nisu samo... Hej, kako ste razvijali SaaS proizvod koji je na Product Hubu bio proizvod godine. I to je sad zapravo taj moment u kojem mislim da postoji cijela ta lična komponenta koja je isto užasno bitna, a koja je, barem kad su porodnički priče u pitanju, ljudi koji cirkulišu, a vi zapravo sad radite jednu vrlo uspešnu stvar i ovde i tamo. Tako. Tu se zapravo stvara taj nexus tema koje se otvaraju, koje su možda malo ličnije, malo teže, nisi navikao da ih možda kontekstualizuješ stalno, ali jesu bitne ljudima koji razmišljaju o tome da li taj put može da izgleda tako. Spomenuo si algoritam, ja mislim da bi to bio jako vredan algoritam za donošenje odluke, kada bismo makar pokušali da ga kontekstualizujemo i da ga onako stavimo na neku tablu. Zašto? Mislim, zaista puno vremena odlazi na to, jer nekako, opet kažem, i mislim da i kontinentalna Evropa i mi kao Srbi i ljudi sa ovih prostora,
imamo tu neku potrebu i socijalnu i porodičnu, i mislim da je to neobjašnjivo, prosto način kako se mi družimo, kako se okupljamo, oko kojih tema se okupljamo. Ono. Recimo, meni u početku bilo jako izazovno, pričam čak i o Austriji i Kanadi i šta znam, bilo mi izazovno kada sam propuštao neke bitne događaje u životima meni dragih ljudi. Ali onda i stvari koje se na godišnjem nivou dešavaju, slave. Da, da, slave rođendani, da, krštenja. Krštenja, da, da. I kao to mi baš bilo bez veze, jer je taj, znaš, kao ja sam lik koji kaže, ne znam, ono, jako pažljivo biram koji ću filmove da gledam, jer kao ima samo toliko filmova koje mogu da pogledam u svom nekom veku, znaš. I onda prosto takav nivo razmišljanja prenosim i na te druge stvari, i užasno su mi bitne, znaš. I onda ti zaista moraš da doneseš izbor između inovacije, invencije, prikupljanja tih nekih novih stvari za kojima de facto isto vapiš. Ja kažem, u stvari, ajde da pojednostavimo. Ja kažem, morat ćemo da biramo između mozga i srca, znaš. Uvek je tako, znaš. No, to je neki balans koji mora, ali yes. Znaš, činjenica da ste vi uspeli i da izgradite porodični život i da očuvate priču ovde i priču tamo, da. I da se osjećate kao kod kući i tamo i ovde. Da. To je isto jedna jako bitna poruka. Da. Pa jest, da. Moguće. moguće, naravno. Da. Zadahteva određenu žrtvu, ali moguće. Tako je. Koja hrana ti najviše nedostaje kad si tamo? Aha. Pa dobro, ja sam moram da tam jedan odgovor koji će zvučati diplomatski, ali zapravo je istina. Moja supruga je jako fenomenalnu klopu sprema i onda meni ništa zaista ne fali. Evo, napred se izvinjam majkama, jedno i drugo. Dobro. Ali moja supruga je najbolju klopu sprema. To je, vežbali smo taj algoritam zajedno, znaš, kao malo više ovoga, malo manje onoga. Tako da, kad god se nečega uželimo, to možemo da spremimo. Ali možete dobijeti sve namirnice? Dobro si me sad pronašao ovde. Pa vidi, generalno naša ono seoska klopa, znaš, kad ti odeš, ne znam, u Srem i pojedeš dobar kulen, znaš, to ne možeš ni da napraviš, ni na primjer. Yes. Ili odeš, ne znam, u neko tamo vojvođansko selo i dobiješ dobar džem, znaš, te neke stvari. To naravno da fali. I recimo ono što mi se sviđa u Beogradu, ono da današnjice, jeste što sve više ima multikulturalne hrane kod nas. Yes. I mislim da mi jesmo društvo koje ceni dobru klopu. Pa da. I mislim, naša klopa je takav eklektičan miks. Znaš, kad ljudi pričaju, ono ljudi pričaju o japanskoj hrani, kažemo, japanska hrana se nije promenila 300 plus godina. Dakle, naša hrana se menjala iz ono deceniju, deceniju, iz veka u vek, pod uticajem i Austro-Ugrske, i Bliskog istoka, i Turske, i Persijske. Da, tako da, kao, da. Mi smo baš ono prava... Fuzija. Prava fuzija, da. Da, jest. A nikad ne razmišljamo o tome. Da. Znači, ti nikad ne bi rekao za srpsku kuhinju da je fusion, a te ne, ono je baš fuzija. Da, da, ti, da, uzimaš to zdravo za gotovo. Slažem se. I zato kažem, ljudi treba da odu, da vide kažem, i mislim da mi ovde zaslužujemo da da dozvolimo svim ovim zanimljivim ljudima koji ovih godina prolaze kroz našu zemlju da ostanu ovde i da otvore svoje restorane. To je ono što je, recimo, zaista, ako nešto mogu da kažem da je ono, kulturna baština Toronta, to je što svi ti ljudi koji dođu u taj lonac, kako smo ga malo preokarakterisali, i neki ostanu tamo i odmah otvore svoju kuhinju, i to je takvo jedno bogatstvo. To je ono klopa koja nije ni preskupa, ni jeftina, a uvek dobijaš to gostoprimstvo domaćina koji ti priča priču svoje države i tako dalje. Recimo, to bih volao mnogo više toga da vidim kod nas. Je li to jedna od stvari koju da možeš ono čarobnim štapićem sutra nešto da promeniš? Šta bi to bilo u Beogradu? Šta bi to bilo u Beogradu? Pa, znaš šta bi promenio? No, omogućio bih možda ljudima, ili, ajde, evo, znači, ono, mahnuo bi štapićem i ljudi bi se poštovali malo više. To je ono što mislim, znači, bukvalno, ono, nastavnik učenika, učenik nastavnika, znaš, zaposleni, poslodavca, poslodavac zaposlenog, znaš, stanovništvo, upravljača budžeta i kase i obrnuto, razumeš.
mislim da nam to više treba. Gde žurimo toliko u saobraćaju? Znaš, a ja sam žurio dok sam živeo ovde, ali sad kad dođem prosto ne vidim poentu. Da. A, što kažemo, jedan dobar drugar, daj malo da budemo vitezovi, da pustimo jedne druge u saobraćaju. Mm. Daj malo da... Znaš, zašto si unosimo tenziju? Jer ona se mora negde ispoljiti. Mi mislimo to je cool i to je deo kulture, ali to mora negde da se ispolji. Onda se to ispolji na pogrešnim mestima i onda imamo neke stvari koje nam ne trebaju. Toliko je život lep ovde i možda bude zanimljivo kompleksan, a zapravo jednostavan u svojoj bazi. Samo nam malo više strpljenja i poštovanja da nam je, i mislim da bi bilo super. Mislim da bi još više ljudi dolazilo ovde. Da li imaš neku poruku za ljude koji razmišljaju o povratku u Srbiju i nekim prilikama ovde? Razvijajte taj svoj algoritam o kom smo pričali. Ja mislim da to sam od uvek govorio i svaki put učim značenje toga, to je da niko ne može da pobegne od sebe. Možda ideš na Mars, opet si u svojoj koži. I ono, treba putovati i ako ti se svidi, treba ostati. Ako ti se ne svidi, vrati se, treba se vratiti. Imaš gde da se vratiš, imaš kome da se vratiš. I nije sramota vratiti se. Ja se odlazim, vraćam se. To je suživot, to je ono što ga čini zanimljivim. Nema ultimativnog uspeha i ultimativno, ono, ne znam, greške u koracima, ono, poraza. Sve je to cirkularno, kao i ekonomija, kao i ljudi. I mislim da to je deo života. To je deo života, da. Koju si knjigu najveći broj puta poklonio prijateljima ili saradnicima? Da li u ličnom ili poslovnom kontekstu? To je lako pitanje. A šta ti kažeš? Šta misliš? Služiš si mi od starta, tako da. Pa dobro, ja bih rekao ili Tesla ili Pupin, jedna od te dve. Pupin, zato što Tesla je dosta poznatiji i... njegov lik i delo i automobili su ga proslavili kada mi nismo mogli. Ali da kada novčanica od 100 dinara nije radila. Kada novčanica od 100 dinara nije radila. To. A Pupin je meni zapravo bio dosta dugo enigma i onda recimo mislim da je bila neka izložba 2012. 13. tako nešto. Ja sam je posetio jednom i drugi put i treći put. Ja sam pročitao knjigu jednom na srpskom, jednom na engleskom, jednom na srpskom, jednom na engleskom i sad je to moja tradicija. Kad god prelećem okean, ja onako prelistam par stranica na random. Ne znam zašto, ali ostavilo izuzetan utisak na mene. Jer nekako, znaš, ja život posmatram kao, znaš, tu si da stvoriš neku vrednost i da se kreativno ugradiš u vreme i prostor u kome si dobio tih svojih 50, 100, 300 godina, šta god, koliko god da živimo. I onda mi je ta knjiga nekako spoj svega i nauke i preduzetništva i rodoljublja i prosto, recimo, jednom od tvojih sagovornika, Tihomiru, sam poklonio tu knjigu, poklonio sam jednom našem američkom prijatelju našeg naroda, koji meni poklonio neku drugu, i generalno to je knjiga koju uvek imam, ono, ne mogu baš da kažem u gepeku, ali ono, knjiga koju imam na policama i uvek je poklanjem rado. Divno. Jel imaš neku poruku za naše slušalce za kraj? Pa mislim da smo sve poruke, da smo dosta poruka rekli, preslušajte ponovo i cimnite nas ako imate nekih pitanja, ali ne, zaista, generalno, mislim da se svuda može stvarati i čak mislim da sam i ja ponekad u zabludi, da mislim da se mora ići tamo negde da bi se stvaralo. Mislim da je stvaranje nekako deo unutrašnjeg mira, ali isto tako, za ljude koji se osjećaju kao kreatori, ono, bilo čega, ono, note jedne na gitari i ne znam, ono, startupa ili ne znam, nekog drugog poduhvata, voleo bih da kažem da stvaranje je jedino moguće u agenciji drugih, i to je ono što sam pokupio negde pre nekako nekoj knjizi, podcastu, ne znam, i onako baš je odzvonilo. Jako je teško biti zaključan u svoj podrum i u svom podrumu stvarati neke svetove. Nije nemoguće, ali mislim da smo mi i bića navika i bića sadejstva sa drugima i prosto idite tamo među ljude, među zajednice, probajte i tu Kaliforniju,
probajte i Beograd i Niš i Novi Sad i Suboticu, probajte sve. Ovaj, ja sam stvarno ono, svuda po Srbiji sam živeo i svuda mi je bilo lepo. Ovaj, svuda sam ostavio neku zajednicu i ja kažem da imam jako limitiran broj novih prijatelja koje mogu da primim u svoj život, jer ovaj, toliko nekih drugarstava gajim ovaj, od prethodnog perioda i prosto to je zapravo neka inspiracija meni za stvaranje i mislim da smo svi nekako upućeni jedni na druge. Dobro, ljudi kao inspiracija, to je baš... Ljudi to kao inspiracija, lepa, da. To je lepa poruka za kraj. Cool. Hvala ti mnogo, Vedrane, hvala ti na vremenu. Nadam se da ćemo neki presek da napravimo za godinu ili dve, da vidimo gde ste, šta ste, kako je prošla ta Kalifornija i šta ste novo naučili i šta ste nešto novo doneli ovde. Hvala ti mnogo što sa svojim timom zapravo gradiš kapacitete ovde sa konekcijama koje postoje tamo, jer mislim da je to zapravo jedna mnogo lepa, jedan baš lep način da se uveže najbolje iz onoga što naše društvo može da pruži ovde i prilika koje postoje na nekom stranom tržištu. Ali možda dobar recept za neke ljude da ono, možeš da radiš lokalno, a da radiš globalno. Tako je. Hvala tebi što radiš bitne stvari.